Poštovani gledalci, dobroveče. Počinje Hronika Pirotskog okruga na Dlanu. Od Miholjana nas deli dan ili dva, kako se uzme. Ako ste proveravali vremensku prognozu, mogli ste da vidite da će se Miholjsko leto zadržati i naredne nedelje. Iako mnogima prijaju ovakve vremenske prilike, poljoprivredni proizvođači su zabrinuti da li će uspeti da obave setvu u optimalnom roku. Problem se javlja zbog nedostatka vlage u zemljištu i to je jedna tema današnje emisije. Ako volite da lepo vreme provodite na polju, da se rekreirate ili da odmarate u parkovima, obradovaće vas to što ćemo dobiti još jedno takvo mesto u Pirotu. Uređuje se park kod železničke stanice. Čućete i koje programe nam priprema Dom kulture Pirot do kraja godine. Gošće Hronike su Bojana Nikolić i Dragana Dragutinović iz udruženja Nova Art Scena. Ostanite sa nama do 19 sati. Počinjemo pregledom vesti dana. Asfaltirana Jastrebačka ulica u naselju Đera. Park kod železničke stanice dobija novi izgled. Vremenske prilike odlažu početak setve. Osjećati se sigurnije, živjeti lagodnije, to svi želimo. Liderski tim profesionalaca u službi vašeg bežernijeg života. Jer kad imate sigurnost, sve drugo su sitnice. Dunav osiguranje. Jastrebačka ulica u naselju Đeram danas je asfaltirana. Radove su obišli i gradonačelnik Pirota Vladan Vasić i direktor javnog preduzeća za planiranje i uređivanje građevinskog zemljišta Slaviša Svilarov. Jastrebačka ulica dužine 550 metara asfaltirana je posle zamene vodovodne mreže. Ovde je pre izvesnog vremena rađena i telekomunikacijona mreža i ulica je zaista u lošem stanju. A pre jedno mesec, dva kada sam obilazio ovu ulicu, kada su krenuli radovi na vodovodnoj mreži, obećali smo i potpuno novo asfalt i ja želim najpre se zahvalim ljudima u ovoj ulici na razumevanju i na strpljenju. Znam da im nije bilo baš prijatno dok se radila i vodovodna mreža i posle toga dok se stabilizovala cela ulica. Ono što nas očekuje u ovom delu grada za sledeću godinu, radi se projektna dokumentacija za Berilovski put, znači put prema Berilovcu koji je takođe u lošem stanju. Radit ćemo ga u fazama. Izvođač radova je firma Trace PZP iz Niša. Vrednost je oko 5,5 miliona dinara bez PDV-a. Finansira je naravno gradska uprava kao i za sve druge investicije. Dakle, pripremni radovi su završeni još ranije. Rađen je sada nulti sloj asfalta i sada završeni sloj oko 4 cm debljine. Radit će se i trotoari tamo gde ih ima. To će uslediti narednih dana i očekujem da do kraja nedelje ova investicija u potpunosti bude završena na kvalitetan način kao i većina do sada. Do kraja građevinske sezone biće asfaltirana i ulica Knjaza Miloša, ulica Živojina Nikolića Brke i Prvomajska ulica. Planom za ovu godinu predviđena su i sredstva za uređenje ulice 7. juli, međutim to će najverovatnije biti urađeno u 2019. Ekipe javnog preduzeća Komunalac uređuju park kod železničke stanice. Radove čije vrednost oko 600.000 dinara finansiraju ovo preduzeće i lokalna samouprava. Jedan od najvećih parkova u gradu koji se prostire na oko 7000 metara kvadratnih kod železničke stanice biće potpuno preuređen i postaće prava zelena oaza nedaleko od industrijske zone i mlekarske škole. Radnici Komunalca uređuju plato, popločavaju staze, a biće postavljene nove klupe i mobilijar. Krenuli smo od ovih varijanti kao što su izrada staza od prirodnog materijala da bi se uklopili u sam ambijent. Bićemo u situaciji da osvetljenje postavimo jer park je bio u totalnom mraku. Znači oko ovih okruglina gde će biti cvetnih leja biće postavljena lampioni razni, naravno klupe, kantice za smeće, trebamo da uradimo i hidransku mrežu, pronašli smo gde možemo sa kog mesta da to uradimo kako treba, a što se tiče samo, znači to su neki građevinski radovi, što se tiče radova samog zelenila, neophodno je bilo ukloniti sve trule
i rizične grane koje su zaista prastare i zaista su rizične, tako da smo ovih dana raščišćavali te krošnje, trudeći se da ne remetimo mnogo prirodni ambijent. Formirat ćemo posle travnja koji treba biti apsolutno obnovljen u smislu navoz humusa, popunjavanje tih neravnina da bi bilo posle zgodno izodržavanje. Naravno, tu će biti bogate cvetne leje i posle toga idemo na održavanje koje iziskuje jedna površina prve kategorije, što se nadam da će i biti. Očekuje se postavljanje rasvete i hidrantske mreže. Rekonstruisan je travnjak na Keju na potezu od Gazele do Železničkog mosta. Oko 120 stabala biće zasađeno u ulicama Srpskih vladara, Takovskoj, Alekse Šantića i ulici Vojvode Stepe. U planu je i uređenje drvoreda od Železničkog mosta ka kupalištu, gde će biti zasađeno oko 150 javora. Lokalna samouprava sa Ministarstvom zaštite životne sredine u okviru Zelenog fonda sprovodi projekat pošumljavanje i formiranje novih zaštitnih pojaseva. Kroz taj projekat bi komunalac trebao bude izvođač radova najverovatnije do kraja ove sezone. Znači, kratak je rok, ali verovatno ćemo uspeti. Radi se o velikom broju autohtonih vrsta, negde možda oko blizu 600, možda i više. A potez je od, znači, oko kompenzacionog bazena, dvostruki drvored, znači drvored oko kupališta, postojeći dopune još jedan formiranje novog drvoreda na potezu do bolnice. Mislim da je to vrlo neophodno i jako dobro. I mislim da treba na Salahu da bude pošumljavanje. Pirot je jedan od retkih gradova u Srbiji koji može da se pohvali brojem zasađenih stabala i novoformiranih drvoreda u sezoni. Berba kukuruza u okrugu je pri kraju. Ono što predstoji poljoprivrednicima je setva ozimnih stranih žita. Mnogi još uvek nisu ušli traktorima i sejalicama u svoje njive, iako su planirali to da urade, jer im vremenski uslovi ne dozvoljavaju. Vremenske prilike usporavaju početak ovogodišnje setve ozimnih stranih žita. Iako je optimalno vreme za ovaj posao sredina oktobra, setva još uvek nije počela. Kalendarski jeste, treba da počne setva pšenice, odnosno ozimnih stranih žita, jer naročito ozimni ječmovi zauzimaju solidne površine kod nas, oni vole raniju setvu, ali to je sad, tako reći, knjiški reći onako, optimalno vreme setve od 5. do 25. oktobra, ali praktično je vrlo teško uraditi predsetenu pripremu i setvu na ovako suvom zemljištu, naročito što Pirot ima 9 različita tipa zemljišta. Preporuka može da se kaže poljoprivrednicima ako je moguće do kraja oktobra uraditi setvu pšenice i setvu ozimnih stranih žita, jer kasnije se sve više i više pogoršavaju uslovi. Veoma je važno uraditi dobro predsetvenu pripremu, kaže Vidanović. Značajan moment u proizvodnji stranih žita uopšte je unos NPK đubriva, odnosno unos đubriva u predsetvenoj pripremi. Predsetvena priprema je, znači, zahvata ono 90% angažovanja mehanizacije i tako, a 10% je faktički samo setva, naročito sejalicom ili tako dalje. Setva ko setva je sama mnogo manje posla u odnosu na predsetvenu pripremu. Koliko je moguće negdje redukovana obrada, gde ima teža mogućnost pripremiti tanjiračom i tako dalje. Imamo pojedine poljoprivrede koje imaju malo teže tanjireć, tako samo na pojedini tipovima zemljišta, ali unos đubriva pre toga treba da se uradi. Ako je urađena analiza zemljišta, na polnim analizama zemljišta, moguće je vidjeti, obično naša zemljišta su slabije obezbeljena ovako pristupačnim fosforom, pa možemo tu da nadoknadimo to jer imamo na tržištu MAP. MAP je formulacija 12-52, znači 12% azota, 52% fosfora. Pod ozimim strnim žitima u okrugu je oko 10.000 hektara, od toga najviše pod pšenicom, a na ovom području gaje se i ječam, ozimi tritikale i raž.
Iz oblasti kulture, Dom kulture Pirot do kraja godine priprema brojne sadržaje. Za 26. oktobar najavljen je koncert Magnifika u Pirotu. O tome je za našu televiziju govorio direktor Doma kulture Pirot Miško Ćirić. Pored projekcije najnovijih filmskih ostvarenja u Domu kulture Pirot, u toku je upis novih polaznika sekcija koje rade pri ovoj ustanovi. Bioskop, naravno bioskop cele godine radi onako kako smo zaista i želeli da radi. Sve one svetske premijere koje se emituju po svetu, naši sugrađani imaju prilike da gledaju kod nas u bioskopu, tako da tu zaista možemo da budemo zadovoljni. I naravno da pozivamo i sve one koji nisu do sada bili u bioskopu ili koji retko dolaze, neka dođu da pogledaju. Što se sekcija tiče, od ove godine imamo još jednu sekciju, u pitanju je plesna sekcija koju vodi Tijana Ćirić. Zaista je veliko interesovanje i za tu sekciju. Naravno, tu imamo i folklorni ansambal, sve sekcije vrše upis od najmlađih do veterana, Horić, imamo i sekcije koje su, kao što su škola gitare, još jedna plesna sekcija, aerobik, tako da ima zaista puno sekcija koje bi mogli naši sugrađani da posete, znači od onih najmlađih do onih najstarijih. U planu je i nekoliko koncerata i poseta sajmu knjiga u Beogradu. Naredne nedelje 17. imamo koncert folklornog ansambla Venac iz Zvečana. Koncert bi trebao da bude o 19.30 u sali Doma kulture. 26. planiramo koncert Magnifika. Mislim da će to izazvati ovako interesovanje kako i očekujemo. To će biti u Domu vojske. Koncert hora ćemo imati do kraja meseca, čini mi se 20. oktobar da je u pitanju. I sigurno će biti još nekih dešavanja i o tome ćemo blagovremeno obavestiti naše sugrađane. Što se sajma knjiga tiče, uskoro je Beogradski sajam knjiga. Ja ću naravno posjetiti Beogradski sajam knjiga kako bismo dogovorili i sa izdavačima i sa onima koji su svih ovih godina tu. Naredne godine nas očekuje 20. sajam. Očekujemo da zaista svi oni koji su i do sada dolazili dođu i naredne godine, da nađemo nekog novog, da vidimo ko će od pisaca doći. Sajam lova trebalo bi da bude održan od 7. do 11. novembra u sali Doma vojske, najavio je Miško Ćirić, direktor Doma kulture Pirot. Polako se ova ustanova i Narodno pozorište Pirot pripremaju za svečanost povodom obeležavanja Dana grada. Likovni umetnici iz Pirota ostvarili su saradnju sa kolegama iz Hong Konga i o tome, pored ostalog, razgovaram sa Bojanom Nikolić i Draganom Dragutinović i članicama udruženja Nova Art Scena. Dobroveče, dobrodošli. Dobro pozivu. Imali smo priliku tokom leta da vidimo izložbu radova kineskih umetnika u Pirotskoj galeriji. To je bila izložba Putovanje preko granice, izložba Vajara iz oblasti Makao i tada je uspostavljena saradnja i sada su vaši radovi izloženi u Hong Kongu. Koji su to radovi? To su morali silom prilika da budu mali radovi, odnosno radovi malog formata, koji su lagani i koji mogu što bezbolnije i jeftinije da se transportuju u Hong Kong, s obzirom da je drugi kontinent u pitanju. Naravno da format i tehnika nema puno veze sa kvalitetom likovnog rada. Svako od nas se trudio da odabere nešto što je reprezentativno i što nešto čime se ponosi. Tako da radovi svojim kvalitetom, mislim da na pravi način predstavljaju ono što je likovna scena u Pirotu. Koliko je važna ova saradnja? Jeste, i divno je što smo ju uspostavili zapravo i ona datira od prethodne godine kada smo im uputili poziv Vajarima iz Makao i uspostavili naravno saradnju i sa Joint Fan koja jeste osnivač udruženja Prijatelji Bele kutije koja organizuje upravo ove kulturne razmene između Kine i Srbije. I eto, zahvaljujemo se i Emilu Jelenković je jednom suprugu koji, eto, i mi imamo sreće što je iz Temske, tako da jeste nekako odredio Pirot kao neko mesto za naše druženje i za tu zapravo razmenu i pored Beograda i Kučeva, gde su kasnije imali izložbu sami kineski umetnici u nekom drugačijem sastavu.
Dobili smo od Emila, Emil im je slao fotografije sa otvaranja, on je otvorio izložbu. On je otvorio izložbu, zaista se zahvalio nama, pirotskim umetnicima, posebno naglasio, obratio se na srpskom jeziku samim posetiocima izložbe i članovima udruženja. Zaista su izašli u susret svi članovi udruženja, oni sami postavljaju izložbu, naše radovi su lepo opremili, postavljeni smo zaista u onom glavnom delu galerije, i to je neko poštovanje gostiju kod njih, na taj način iskazano. Dobila sam fotografije od Emila, on mi je zaista rekao i preneo neke utiske samih kineskih umetnika ili posetilaca. Primetili su da postoji značajna razlika između umetnika sa zapada i njihove tradicionalne, zato što oni neguju tradicionalno slikarstvo, tradicionalnu umetnost. Jako im se dopalo. Dopali su im se i video radovi našeg mladog umetnika, člana Društva likovnih umetnika i pedagoga Pirota. Tako da, eto, to su nekakvi prvi utisci njihovi. A eto, nadamo se da ćemo nekako produžiti samu saradnju i imati neke ozbiljnije možda izložbe i izlete do Hong Konga. Da, rekli ste da se eto tu upravo i vidi ta neka razlika između umetničkog stvaralaštva naših umetnika, kineskih umetnika. Izložbe su eto prilika da se eto i uporedi stvaralaštva, da se vidi koje su to sličnosti, koje su to razlike. Da, da se uspostavi neka komunikacija. Njima je i ovdje kada su bili bilo jako važno da upoznaju naš rad. Oni su prvenstveno zbog toga htjeli da se upoznaju sa nama, sa članovima našeg udruženja. Zato smo i obilazili naše ateljeje, pokazivali naše radove i to je zaista kod njih primarno to interesovanje zapravo. Ta kulturna razmjena jeste važna i zato je treba nekako nastaviti. Unapređuje se ta kulturna saradnja posljednjih godina i važno je da se i produži i da se i unapredi, naravno, i saradnja na eto, nivou Pirota i nekih drugih gradova i drugih zemalja. I šta za vama uopšte znači ta mogućnost da možete da izlažete u drugim gradovima koji su eto toliko udaljeni, ali nažalost vi niste mogli da prisustujete otvaranju ove izložbe. Oni su kod nas došli svi. Došli su organizovani, oni su došli na dug vremenski period, ako se ne varam, više od mjesec dana je bilo u pitanju. Dakle, oni su imali organizovanu, veoma organizovanu, znate da oni jesu jedna veoma vredna i organizovana nacija, tako da su imali vrlo egzaktan i konkretan raspored po datumima. Oni su obišli pored Pirota. Njima je, u stvari, glavni motiv bio da obiđu skulpturu u Srbiji, obzirom da je njihova vokacija interesovanje vezano za trodimenzionalni oblik, odnosno za vajarstvo. Posjetili su Bugarsku, posjetili su okolinu Pirota. Interesantno je što se oni zaista zadržavaju u onim tačkama koje su na neki način kulturni epicentri. Dakle, odaberu ono što je najbolje, odu, posete i tako su bili simpatični. Ja ne znam koliko su oni fotografija skupa napravili. Znači, oni su se slikali nebrojeno puta, svako pored svog dela u galeriji, da. Pa onda na... Išli smo s njima u Temački manastir, pa onda ispred Temačkog manastira, pa onda na Babinom zubu. Nose jedan transparent veliki sa sobom i onda se veoma organizovano poređaju, jedan pored drugog, i razviju taj transparent. Lepo se svi nasmeju, slikaju se i idu dalje. Fenomenalni su zaista, puni energije i čini mi se da imamo dosta toga da učimo, da je ipak ta istočna civilizacija veoma stara i mudra. Tako da dosta stvari može da se nauči od Kinesa. Pored toga što ste rekli su oni dobro organizovani, eto, oni imaju i finansijske mogućnosti da putuju i da dođu na otvaranje izložbe, da, a ovdje su da. Vama izašli u susret i rekli dajte nam radove, mi ćemo ih poneti. Da. Pa divni su njihovo gostovanje, putovanje po Srbiji i Zapadnoj Evropi, jer su oni obišli Zapadnu Evropu. Omogućava njihovo ministarstvo kulture. Zbog toga smo mi upućivali poziv i sama galerija da bi bila odobrena sredstva i da bi oni mogli da dođu kod nas. E sad, kad govorimo inače o radu vašeg udruženja, vi ste inače aktivne kao i ostali članovi. Šta je ono što se trenutno radi? Tu je jedan LPA projekat, pričat ćemo posle i onome što ste organizovali tokom Dečije nedelje. Ja bih da istaknem mural koji smo završili u okviru Dečije nedelje, na koje sam lično zaista ponosna. Ponosna sam decom koje su u stvari bilo naši vaspitanici, da tako kažem. Ponosna sam i svojom koleginicom i kolegom Vladom na divnoj organizaciji. Također je taj mural naišao na veliko divljenje roditelja, dece, učitelja, profesora, posmatrača, svi koji su prošli, tako da bi to možda bila dobra inicijativa na nivou opštine,
eventualno za te prostore škola u početku, pošto je to mesto na kome stasavaju nove generacije koje treba da se ipak upućuju nešto što je kreativno, što opet ima veze sa nekim socijalnim životom. Oni mogu da izraze jako puno svog kreativnog dela ličnosti kroz slikarski posao na zidu. Oplemenjuje se prostor, oni i uče i druže se i vidimo da je zaista vaš rad bio predivan. Da, vi već imate s tim. Da, odlična saradnja, zaista uspostavljena sa decom, odlične reakcije i samih škola. Mi smo izabrali školu u Karadžić, bilo je još ponuda. Ja mislim da bi sve škole pozitivno odgovorile, ali su trenutno radovi u nekim školama, tako da, evo za početak škola Vukaradžić, divna deca koja su zaista bila naši pomagači, vrlo dobro su se snašli, odlično su se snašli u izradu, s obzirom na to da je ovo prvi put da oni rade ovako velike formate i da prenose svoje radove na veliki format, ali su se zaista odlično snašli, divan odgovor na temu i zaista se zahvaljujemo i vladi, kolegi Vladimiru Dončevu, koji je njihov predmetni nastavnik i koji je zaista sa njima, pored svih obaveza ostalih koji imaju u sklopu nastave i same škole, da odgovori na temu Dečije nedelje i da onda mi u vrlo kratkom roku to i završimo. Organizovali ste radionicu Krugovi sreće? E da, Krugovi sreće za nešto mlađe, za predškolce, za decu, ono najdražu. Tu nam je izašao susret galerija, radili smo Krugove sreće. Opet jedna zanimljiva ideja kako sada sa decom osmisliti neku kreativnu radionicu, a da opet nekako ovde smo išli na one pozitivne stvari, kada je tema Dečije nedelje u pitanju. Deca su zaista divno odgovorila na samu akciju, radili su siluete, mislim potpuno su bili oduševljeni zato što su mogli da uzimaju te otiske, odnosno konture svojih tela, zatim su unosili nekakve svoje detalje u same te siluete koje su zatim bile postavljene na trgu, tako da smo malo nekako u tom prostoru stvorili krug i bar jedan mali sreće, ja se nadam da će ih biti više. Nadamo se mi. Realizovat ćete jedan interesantan projekat u sklopu lokalnog plana akcije za decu? LPA, to radimo u okviru saradnje sa predškolskom ustanovom Čika Jova Zmaj. Projekat se odvija u objektu Prvomajski cvet. I imali smo već jednu radionicu, bit će ih 6 ukupno. Čitava priča se sastoji iz čitavanja, u stvari čitanju svetskih bajki. U utorak smo imali čitanje srpske bajke, onda imamo kinesku, indijsku, japansku, irsku, poljska, onako različita, sve bajke prati različita muzika i različite likovne radionice. Odabir likovnog materijala se vrši u skladu sa temom bajke, sa karakteristikom, likovnom istorijom te zemlje i prvom radionicom smo bili oduševljeni. Kako oni reaguju? Sjajno, pravili smo velikog zmaja, radili smo bajku Aždaje i carev sin, srpsku bajku, da počnemo sa nečim što im je blisko. Celu radionicu, odnosno celu aktivnost je u stvari pratila ta srpska srednjovekovna muzika i Aždaju smo napravili, pa pokazat ćemo vam fotografije kad privedemo kraju celu stvar, bit će i katalog, tako da je to neka posebna priča za sebe. Morat ćemo da dođemo da i to snimimo. Slobodno. Još samo da kažemo, održani savet u galeriji, šta ćemo sve moći da vidimo u naredne godine? U narednoj godini jako interesantni... Puno piroćanaca. Da, bit će puno piroćanaca, zato što ove godine imaju... obeležavaju jubilej svog stvaralaštva, završetka studija, završetka magistrature, tako da će imati značajne retrospektive pirotskih umetnika u prvom planu. A ostatak... Mnogo je to. Tradicionalne izložbe mladih umetnika, da. I nekih starijih, ali uvek mladih, tako da biće jako zanimljivo. Najavljivaćemo blagovremeno. Hvala vam mnogo što ste bile moje gošće večeras. Hvala vam. Ansambl Narodnog pozorišta Pirot sutra igra dečju predstavu Plavi zec slavi rođendan. Predstava počinje u 11 sati. Sa ovim komadom Pirotsko pozorište učestvuje na ovogodišnjem festivalu Mali Joakim koji se održava od 15. do 22. oktobra u Užicu. Birke pesama Vreme si ti Jelene Petković iz Leskovca održana je sinoć u foajeu Doma kulture. Mlada pesnikinja kaže da je ovo poslednja promocija ove knjige objavljene pre nekoliko godina. Kad bih mogla da opričam nas,
Među koricama zbirke poezije Jelene Petković pod nazivom Vreme si ti ima ljubavnih i socijalno misaonih pesama. Sve pesme u sebi nose slične motive. Nose ljubav, nose motiv ljubavi, nose motiv neke potrebe za pravdom, za istinom, za nečim nežnim, lepim, za čuvanjem takvog nečeg. Promociju je pratio multimedijalni performans. Želili smo na jedan interesantan, zanimljiv način da prikažemo poeziju u ovom gradu, jer mislim da takva poezija treba i da bude. Kroz ples, kroz stih, kroz ritmiku treba pokazati tu emociju onako kompletno. Ovo je njena prva zbirka poezije i poslednja promocija ove knjige. Autorka je dobitnica nagrade Pegaz za 2014. godinu koju dodeljuje književna omladina Srbije. Znate, da dodirnete samo jedno srce, veliki je uspeh. Ja sam dodirnula malo više od jednog i to je za mene zaista veliko bogatstvo. Dobar uspeh, mogu reći da je zbog toga upravo imala baš veliki uspeh knjiga. Inače, ovo je moje poslednje predstavljanje ove zbirke poezije, jer više primjeraka nema. Imala sam kratkotrajne pauze između tih promocija, da kažem. Ali to je poslednje predstavljanje i nadam se novim knjigama. Pesme za novu zbirku, kaže, već ima. Promociju u Pirotu organizovali su Udruženje žene Juga i Dom kulture. Naučni skup pod nazivom Pirot od Turske kasabe do modernog grada preko Berlina i Versaja biće održan u petak u svečanoj sali Gradske skupštine. Tokom skupa javnost će imati priliku da čuje izlaganja 20 istoričara sa Filozofskog fakulteta u Beogradu, Novom Sadu i Nišu, Balkanološkog instituta, Instituta za noviju istoriju Srbije kao istoričara iz Pirota. Svi radovi učesnika skupa biće objavljeni u zborniku radova čiji izdavač Istorijski arhiv u Pirotu. Promocija zbornika je u subotu u 18 sati u čitaonici Narodne biblioteke. Naučni skup organizuje Udruženje istoričara Pirota uz podršku Istorijskog arhiva u Pirotu i Gradske uprave Pirot, a povodom 140 godina od Berlinskog kongresa, sticanja nezavisnosti Srbije i pripajanja Pirota Kneževini Srbiji, istogodišnjice od završetka Prvog svetskog rata. Članovi Udruženja građana Mir obeležili su Svetski dan mentalnog zdravlja tradicionalnom akcijom. Prolaznicima kod Velikog mosta deljeni su flajeri. Cilj obeležavanja ovog dana je promocija ljudskih prava i borba protiv diskriminacije i stigmatizacije osoba sa invaliditetom i osoba sa mentalnim smetnjama. Da ukažemo na problem osoba sa mentalnim poteškoćama, odnosno problemima, a i između ostalog i u našem gradu, ima problema, ne možemo da se organizujemo, nemamo podršku zdravstvenih ustanova, grada, nemamo prostor. Mi se sastajemo u čitaonici biblioteke, utorkom od 6 do 7 popodne. Ko hoće može da dođe da vidi o čemu se radi. Ako ima neki problema ličnih da kaže, mi možemo da ga posavetujemo. Čovjek nije ni svestan svojih mentalnih problema da ih ima. Mislim, u to čovek uđe neprimetno i nije svestan da ima problema. I kad dospe na lečenju, uz pomoć lekova oni ga vrate, nije svestan ni kad izađe iz tog problema. Tako da mnogi ljudi ostave lekove kad izađu iz bolnice, zalečeni su, ali ostave lekove pa se ponovo vraćaju. Znači, mi smo tu da podržavamo, nismo mi skup besposlenih ljudi u udruženju, nego hoćemo da pomognemo. Ženski rukometni klub Pirot u subotu gostuje ekipi Sloven u Rumi u drugom kolu Super B lige. Utakmica se igra od 19 sati. Jesenji kros biće održan u subotu na pazarskoj strani Keja. U slučaju lošeg vremena biće odložen za idući vikend. Kros počinje u 10 sati trkom Cicibanki. Organizator je Savez za školski sport. Poštovani gledalci, stigli smo do kraja današnje emisije. Hvala vam na pažnji i ostanite uz program regionalne televizije Pirot. Želim vam prijatno večer.